Tanija Dobrović, tvrde da sam a ja to nisam. Jesam ja ovo stvarno izjavila? Ti si ovo stvarno izjavila. Ti si ovo stvarno ne liči izjavila. Mi baš ovako da se izražavam, ali pa ima ovdje istine, da se razumemo, ima istine. Pa jeste. Čekaj, molim te, ajde ovako. Tvrde da sam a ja to nisam. Ko je koja tvrdi da si ti to? Pa verovatno te devojke koje se bave ovaj. A ko Stanija? Pa ima i kod nas dosta i na javnoj sceni za taj, to su javne tajne. I onda one mene napadaju i onda mislim da one misle same da si, ja mislim da one stvarno to misle. Jer one ne znaju drugačije da dođu do nekog uspeha, da naprave novac, da bilo šta urade u životu ako se ne bave tim čime se bave. I onda njima neki čikica mora da kupi neku tašnicu ili da odu na putovanje jer ih neki čikica poveo i platio to putovanje. Ja sebi sve to priuštim od kad znam za sebe sama. Ok, ali ajme samo molim te konkretno, na koga misliš ti ovo stanje? Da, mnogo, pa zna se u medijima ko s kojima ja te sad pitam lepo, konkretno, ko? Skoro svaka koja me u medijima prozivala. A ko je to? Evo ja ne znam, ja te sad pitam. Neću sad da kažem, ne. Što? Ma nema potrebe bilo čija imena da izvlačim ili to zna se. Ne moraš da izvlačiš, pričamo jedno onako konkretno. Ja zaista volim iskreno da pričamo. Ko je za tebe rekao? Evo, svaka devojka koja misli da može biti Stanija Dobrović, a da se dođe takvim putem je to. I to je to. Eto, svaka je to. Bila javna, anonimna, neka kojoj sam uzor. Ako misli da biti Stanija Dobrović će doći tim putem, ona je to. I to je to. Jer znači ništa drugo, ne zna ništa drugo, ni od mene ne može da nauči, nego samo to lakim putem doći do nečega. Ali čekaj, molim te mi reci, na koga si mislila kad si to rekla sad? Sad si mi rekla ništa, mi rekla nisi. Znači, ali ovo nije moja izjava. To ne izražavam se. Dobro, okej, ali si mi, ajde, okej. I da nije tvoja izjava, rekla si mi ima istine u tome. Pa ima istine. Reci mi ko je... Neću reći ni jedno ime, to 100%. Nećeš? Ne, ne, ne. A što? Pa nema potrebe ja bilo koga nešto da imenujem. Mislim, sad ispada da te nešto teram, da kažeš ne teram te, nego samo baš me zanima. Ne želim ni jedno ime da spominjem, ne. Mnogo je bacano kamenja na mene i razno razne priče i podmetanja nogu svih ovih 10 godina. Mislim, mnoge se pitam i gde su sad, ali... Koga ne možeš da vidiš na ekranu? Pa nikoga. Meni niko ne smeta. Zaista. Nisam taj tip. Nisam tip niko i osuđuje, niko i pljuje, niko i nekom zavidi pakosti. Ko te povredio najviše na estradi? Pa dosta su me povređivali. Ko? Kad sam bila klinka i žela da uđem u taj svet poznatih, odnosno taj reality, ja sam mislila tu su sad neka velika imena, neke muzičke zvezde, žela sam i da ih vidim i da ih upoznam. I onda kad sam shvatila, kad se to zagrebe, kako tu stoje stvari, baš sam se razočarala. Da. Si družila se s Rajom Vučevićem? Nisam se nikad družila sa njom. Upoznala sam je jednom prilikom preko Tamare Drače. Upoznale smo se na... u jednom izlasku negde, ona se baš tada družila, a posle smo imale sukob u medijima gde je onako iznala baš gnusne laže vezano za mene i morala sam da podnesem tužbu i dobila sam taj proces na sudu. Nije bilo ni malo lako zato što čak i taj momak je... Šta je rekla ona za tebe? Rekla je kako sam ja nekog zadovoljavala u toaletu, onda isti taj dečko je dao izjavu sa sve potpisom. Ja sam morala da se obratim sudu i dobila sam to na sudu. Koliko si dobila para? 4000 eura. Onda, ako se već bavimo time, pisali su o meni da radim u Dubaju sa koje kakvim tarife su bile. I to sam tužila i to sam dobila na sudu. Ali nikad niko kad ja dobijem na sudu nije objavio ili rekao je ovo je bila laž, Stanija je dobila na sudu. Ne, to niko ne spominje. I onda narod ide ujutru na posao, kupi te novine, čita to, neka 20% ljudi veruje u te priče. Onda smo mi danas tu gde jesmo kad ti kažeš svi, ne misli svi, moj život je javan i moja zarada, nemam ja sve te pratioce da oni ne znaju ko sam ja. Ja sam ipak dete reality, ja živim u kućama tih ljudi godinama i oni o meni znaju sve i moje porodici. Ali da, naravno da postoji i tekako veliki procenat ljudi koji veruje u to. I znaš ka, i šta, to je okej. Jer isto se ne bi pravila ta čitava fama oko mene. Ja ne bi bila interesantna ni medijima ni ljudima da nema tog lošeg dela. I hoćeš da mi kažeš ko su ove žene koje pričaju da si to, a ti to nisi? A to ne, idemo dalje. Nećeš? A ne.
Jel trebam da ti nabrajam pa da mi kažeš? Ne, nek su žive i zdrave, neka se bave čime god, neka ih hapse, ja nemam ni protiv koga ništa, samo mene da ostave na miru. Mada, nemam dodirnih tačaka ni sa tim pojavama, ni sa tim ljudima. Next. Let's go.